Pozdrav ljudi, dobrodošli u 20. lekciju na kanalu Nauči Nemački brže. Das Niveau A2, lekcijon 20. Guten Abend. Danas ćemo obraditi glagole koji se završavaju na iren. Fotografiren, komuniciren i tako dalje. Verben ohne G, glagoli bez G u prošlom vremenu. Znači, postoje neki glagoli kod kojih nemamo prefiks g, kao što su verlieren, ich habe verloren, vergessen, ich habe vergessen, tako dalje. Berufe und Tätigkeiten, Textanalyse, analizirat ćemo jedan fin tekst i naučit ćemo još neke stvari. Prije nego što počnemo, želim da kažem da moj B1 kurs počinje za neke 2 sedmice. B1 kurs... Znači, dok završimo A2, imamo još nekih par lekcija do kraja. B1 kurs će biti 30 eura, kompletan kurs. Znači, otprilike 30 i nešto lekcija ću ja da snimim sa istim ovim, da kažemo, isti princip rada. Znači, uzmem B1 knjigu, prevedem sve iz nje, sve riječi, sve, svu gramatiku. Ja sam na početku, ja sam prije godinu dana počeo da snimam u oktobru prošle godine i godinu dana sam govorio i molio ljudi dijelite, pozovite nekoga, dijelite moje vide. Međutim, od 30-40 hiljada ljudi vidim da video podijeli četvero, petero, znači mali je broj i tako da sam odlučio da... imam simboličnu cijenu 30 eura, znači za čitav nivo. To nije cijena po mjesecu, nego kompletan kurs. Sve što ja budem snimio za B1 ulazi u tu cijenu. Rekao sam isto da onaj ko nije u mogućnosti, ko ne može platiti, ima neku tešku financijsku situaciju, nek se javi meni u inbox, a ja ću onda slati linkove. Tako da, eto, A1 i A2 sam poklonio. A1 i A2 besplatno. I onda sam vidio, znači, da narod se slabo odaziva, slabo hoće da pomogne, da podijeli, jednostavno uđu, nauče, pročitaju i odu, ne ostave ni komentar, ni ništa. Stoga B1 pa nadalje, B1, B2. Eto, čisto ovdje na A1, A2 možete da se upoznate sa mnom, da vidite kakva je metoda rada, da vidite da li vam se sviđa. Dobio sam milion komentara da su ljudi zadovoljni, da želi sa mnom da uče dalje. Tako da, eto, ko želi, nek mi se javi na Facebook ili negdje na stranicu, na grupu Nauči Nemački brže. Uplata preko PayPala ili na moju karticu, na žiro račun. I eto, kreće onda... uskoro, znači B1 kurs snimanja lekcija i neće biti dostupan na internetu kao što su bile A1 i A2, da svako može da pogleda, nego znači oni ljudi koji to meni uplate. E, ovako, to bi bio uvod. Idemo sada sa ovim glagolima. Verben auf Iren, verben ohne G. Ajde prvo verben auf Iren. Koji su to glagoli? To su glagoli... Imamo, na primjer, repariren. Repariren. To se izgovara reparijan. Reparijan. Dobro, to je izgovor. Popraviti nešto, reparirati. Ajde, nećemo prevoditi, da vidimo neki primjer i šta je specifično kod ovih glagola. Am Vormittag habe ich mein Fahrrad repariert. Znači, posle podne, prije podne, Vormittag. Prije podne sam ja moj bicikl reparirao, popravio. Znači, prošlo vrijeme od glagola repariren. Vidite, samo dodajemo te. Reparijat. Ich habe repariert, du hast repariert,
via haben reparije, ihr habt repariert. Uvijek imate samo c. Ajde da vidimo sljedeću rečenicu, sljedeći glagol. Telefoniren. Telefoniren. Uvijek pišete, znači, ieren. Ieren vam je završetak. Repariren, telefoniren. Telefonirati, rečenica. Dann habe ich mit meiner Freundin telefoniert. Dann habe ich mit meiner Freundin telefoniert. Opet prošlo vrijeme. Onda sam ja sa mojom djevojkom telefonirao. Znači, prošlo vrijeme, telefoniert. Opet imamo samo te. Znači, kod njih je jednostavno graditi prošlo vrijeme, kod ovakvih glagola. Ne trebate ono nešto razmišljati, da li je ge telefoniert, ge reparijat, ne znam nija, nego samo t na kraju. Sljedeći glag, fotografiren. Fotografieren. Rečenica kaže Wir sind zusammen an den See gefahren und haben viel fotografiert. Wir sind zusammen an den See. Znači mi smo zajedno na jezero, šta? Gefahren. Se odvezli, vozili. Da li je zarez ili je und? Da li tu veznik? A, und, jest. Und haben viel fotografiert. Fotografiert. Znači, opet je prošlo. Mi smo zajedno se na jezero vozili, odvezli. I kaže haben viel fotografije. I mi smo puno fotografisali. Prošlo vrijeme. Fotografije, telefonije, reparijet. Tako da malo vam uđe onako u glavu taj neki, kako se kaže, ta neka sličnost između njih. Reparijet, telefonijet, fotografijet. Znate prepoznati, to su ti glagoli na iren. Taj završetak. I kaže študiren i pasiren. To su još dva glagola koja ćemo ovdje da proučimo. Studiren. Rečenica. Ich habe den ganzen Tag studiert. Ich habe den ganzen Tag studiert. Znači, glagol studiren, fotografiren, repariren, telefoniren. Dobro, evo ga, repariren, telefoniren, fotografiren, studiren. Ich habe den ganzen Tag studiert. Ja sam cijeli dan studirao. E, i kaže pasiren je nešto se desiti. Glagol pasiren, pasieren, također glagol koji ide se završava na iren, spada u ovu grupu. I kaže Aber gerade ist noch etwas interessantes passiert. Aber gerade ist noch etwas interessantes passiert. Znači interesant, imate dva s. Kaže, ali se upravo još nešto interesantno dogodilo, passiert. Znači, nešto et vas. I onda ide interesantes sa velikim i, jer je to imenica. Dobro. E, to bi bili ovi glagoli na passieren. To ste
vidjeli. Sad idemo dalje. Drugi dio teme je bio, odnosno jedan dio od od mnogih, verben auf ihren, verben ohne g. Da vidimo koji su glagoli bez g. Verben ohne bez. I onda kaže g. Prvo da ih nabrojimo, verlieren, pa ćemo prevesti, pa ćemo uraditi rečenicu. Vergessen, verdienen, dobro, verstehen, besuchen, bekommen, erklären. Dobro. Verlieren, izgubiti. Vergessen, zaboraviti. Verdienen, zaraditi. Verstehen, razumjeti. Besuchen, posjetiti. Bekommen, dobiti. Erklären, objasniti. Erklären. Ovako. Verlieren. Ich habe verloren. Prošlo vrijeme. Ich habe verloren. Ja sam izgubio. Ovo je izgubiti. A ovo sam izgubio, prošlo vrijeme, verloren. Znači nemamo g, ge verloren, vergeloren ili tako nešto. Vergessen, zaboraviti. Evo, vergessen je u prošlom vremenu, ich habe vergessen. Znači ne mijenja se, ovdje imamo u infinitivu zaboraviti, isto ich habe vergessen u prošlom vremenu. To je jedna specifičnost. Verdienen, zaraditi. Prošlo vrijeme, ich habe verdient. Znači tu se završava na t. Ovdje vergessen, ovdje verloren, a ovdje verdient. I vidite, nema vergedient ili geverdient, g nema. Dalje, verstehen, razumjeti. Razumjeti. Ich habe verstanden. Verstanden. Vidite kako se piše verstehen u infinitivu i u prošlom verstanden. Verstanden. Znači nemate onu s, c, h da bu ovaj š, nego š vam se pravi sa s, t. Verstanden. Tako da znate kako se piše. Besuchen, posjetiti. Ich habe besucht. Ja sam posjetio. Ili er hat besucht, du hast besucht. Znači ovdje samo mijenjate habe, hast, hat i to, glagol haben, pomoćni. Njega izmijenjate po licima, ovo vam uvijek ostaje isto, besucht, verstanden, verdient. Da li to bio ja, ili ti, du, er, on, ona, ono, mi, vi, uvijek bude ovaj, ovako izgleda glagol. Dobro, bekommen, dobiti. Evo, bekommen je isto glagol kao vergessen, koji ima istu form, isti ovaj oblik i u infinitivu, a i u prošlom vremenu. Ich habe bekommen. Ja sam dobio. I dole erklären, objasniti. Ich habe erklärt. Eto, tako vam se mijenjaju. Ovo su neki od tih glagola bez g. Erklären, bekommen, besuchen, verstehen, verdienen, vergessen, verlieren. Dobro. Znači, ako vam se sviđa ova metoda, ovako, da učite sa mnom, ovaj, uz primjere, uz rečenice, uz moje neke prečice, savjete za brže savladavanje, prevodim svaku knjigu do kraja, svaki nivo, ovaj, i eto, mogli ste se do sad u A1, A2 upoznati sa mnom, pa kome odgovara, može sa mnom učiti dalje.
Idemo sad da vidimo. Imamo, rekli smo, glagoli one, šta je sljedeće od teme, tekst analize, berufe und tätigkeit. Prvo da navedemo ovdje onaj neka zanimanja i djelatnosti. Berufe su zanimanja, tätigkeiten su djelatnosti. Evo ga, da nalijepimo. Zanimanja i djelatnosti. Djelatnosti se dobija iz korijena riječi tat. Tat je neko djelo. Di tat. Di tat, djelo ženskog roda u njemačkom jeziku. Također imamo rečenicu das ist eine gute Tat. To je jedno dobro djelo. Das ist eine gute Tat. I onda imamo Tat, tätig, tätigkeiten, djelatnosti. Dobro. Toliko o tome. Hajde da vidimo šta je ovdje navedeno. Automehanika. Prebacimo u plavu boju. Der Automechaniker. Znači automehaničar. Sljedeći frizörin. Die Frisörin. Frisörin. Dalje. Der Arzt. Sljedeći Bürokauffrau. Bürokauffrau. Frau. Jedno je F od Kauf, a drugo od Frau, da to dođu dva. To bi bila neka ona žena što radi u birou, u kancelariji, birou, kako da je nazivamo, sekretarica, sekreterin, birou kao Frau, tako nešto. E, dobro. Krankenpfleger. Der Kranken, P, F, L, E, G, R. Znači, nigdje se ne čuje P, čuje se F, ali se piše PF. Niko ne govori kranken pflega. Niko se ne muči da tako nego kranken pflega. F se čuje. Ali da znate kako se piše. Pflege, pflega. Dobro. Čisto onako da znate. Lera, dea lera. Učitelj. Köchin, di köchin. Je kuvarica, koh je kuvar, a köhin je ženski rod, i köhin, da koh. Šta kaže dalje? Tehnikerin, apotekerin i kelna. Ajde, apothekerin, k, e, l, l, n, e, r, kelna, di, apotekerin, da kelna. Eto ga. Apotheke, to vam se uvijek piše zbog latinskog apoteke se izgovara. TH se piše. I kelna vam je sa 2L. Kelna, vidi se da je brz izgovor zato što stoji dopel konsonant. Dupli suglasnik, LL, jedan do drugog. Dobro. E sad. Šta ko radi? Ovaj automehaniker... Tu piše autos reparire. Autos reparire. On reparira, odnosno popravlja auta. Frizörin, šta ona radi? Sad ćemo da nađemo. Hare Schneiden. Evo. Hare. S, C, H, N, E, I, D, N. Hare Schneiden, kosu sjeći. Sjeća znači kosu, to je frizörin. Šta kaže, šta radi Arzt? Kranke menschen, ne, to je pflege, medikamente, verkaufen, kochen, kunden, patienten untersuchen, patienten untersuchen. Što znači da doktor, der Arzt, on untersucheni patienten, on pregleda
pacijente. To je njegov posao. Onda jedan untersuchung je pregled. Kad se napravi imenica od glagola untersuchen, to će biti onda untersuchung di. Zbog ovog nastavka ung, bit će ženskog roda. Di untersuchung. I to bi značilo pregled po našem, a stavit ćemo u crvenu boju jer je di untersuchung ženskog roda u Njemačku. Znači, ich habe eine untersuchung, ja imam jedan pregled. Eine, a ne einen, nije muški rod. Dobro, dalje, biro kao frau, šta ona radi? Am computer arbeite. Ona radi na kompjuteru. Computer arbeiten. Arbeiten. Jedno mi je r previše. Šta radi Krankenpflege? Kranke Menschen pflegen. Znači bolesne ljude njegovati. On njeguje bolesne ljude. Krankenpflege, zato se tako zove. Lehrer, šta radi Lehrer, učitelj? Unterrichten. Unterrichten. Unterrichten, što znači održavati nastavu. Unterricht je nastava, unterrichten nastavljivati. Tako glup je prevod, održavati nastavu. Nastavu, znači za nas je potrebno dvije riječi da bi opisali ovaj glagol unterrichten, a kod njih jedna, der Lehrer unterrichtet. Dobro, die Köchin. Šta radi kuvarica, ona kuva, Essen kochen. Essen kochen. Jelo kuvati. Znači, Essen kad napišete velikim slovom jelo, a malim Essen jesti. Glagol, a ovdje je imenica. Koch, također Essen kochen, to nećemo prepisivati, apotekerin. Ona, šta ona radi? Ona medikamente verkaufe. Medikamente, medikamente verkaufen. Dobro, medikamente verkaufen. E sad vidite, ovdje imate V, a ovdje imate F. I kad izgovarate verkaufe, jednom i drugi put kažete F, znači izgovor bi bio verkaufen. E sad, ovdje imate slovo F, a ovdje V. To morate znati ako ste pismeni, da je verkaufen ovako. Dok je izgovor malo znači teži. Mi znamo reći verkaufen, ali dosta njih ne zna da se ovako piše sa V. Zato i učimo da bi znali. E, der Kellner, šta on radi? Kellner, Kellner, Kellner. Geste bedienen. Tako se kaže, geste bedienen. Bedienen, izgovor. Goste posluživati, služiti. Ovaj glagol bedienen, služiti, posluživati. E, to da znate. To smo preveli, to bi nam bilo što se tiče Berufe und Tätigkeiten. I sad idemo na analizu ovog jednog teksta. Kaže, tekst se zove Carmen. Carmen erzählt, znači Carmen priča. Carmen nešto zbori, nešto priča. Pa da vidimo šta priča. Meine Eltern. Meine Eltern sind 1970 nach Deutschland. Deutschland. Šta kaže? Gekommen, jest. Meine Eltern, moji roditelji su 1970. godine za Njemačku došli. Gekommen.
Moji roditelji su 1970. na Njemačku došli. To je prijevod. Znači, glagol kommen stavljeno je ge kommen, prošlo vrijeme. Stavit ćemo u zagradu kommen. Kommen je bio znači infinitiv i oni su napravili ovdje sind gekommen, prošlo vrijeme. Ajde da vidimo da sljedeću, šta kaže i koji je glagol u pitanju. Von, znači, od 1970. bis do 1985. šta su radili? Haben Sie in Berlin gearbeitet? Haben Sie in Berlin gearbeitet? Gearbeitet. Glagol bi bio arbeiten, znači raditi, kao što je ovdje doći, raditi, a oni stavili došli, radili, prošlo vrijeme. Dalje, sljedeća rečenica. Dann sind sie nach Spanien zurückgegangen. Dann sind sie nach Spanien. Spanien zurückgegangen. Glagol bi bio od ovog zurückgegangen, zurückgehen. To bi bio infinitiv. Znači, onda su oni za Španiju zurückgegangen, vratili se za Španiju, otišli nazad. E, i glagol je zurückgehen, nazad ići. U infinitivu, nazad ići, a ovu zurückgegangen, otišli. Znači, prošlo vrijeme. Dalje, šta kaže sljedeća rečenica? Ich bin in Madrid geboren und habe nach der Schule eine Ausbildung als Krankenpflegerin angefangen. Dobro. Ich bin in Madrid geboren. Vidite kako se Madrid izgovara malo drugačije nego kod nas. Mi kažemo Madrid, Madrid, nekako razvučemo. A Nijemci kažu ich bin in Madrid, Madrid geboren. I potom je zapravo oni znaju da smo mi od nekud došli, da nismo tu rođeni i vide da smo stranci, kad mi izgovorimo po našem. Ich bin in Madrid geboren und i onda tako odmah se normalno čuje taj dijalekt. Nije ni čudo što nam odmah primijeti kad se tako nešto izgovori. Ali ako malo zamažete, ako zamaskirate, ich bin in Madrid geboren, onda već mislim da ste tu, da ste rođeni, da ste odrasli tako. Ali je to teško zamaskirati, tu treba dosta vježbe i na dosta, na hiljadu mjesta, na hiljadu riječi, a uvijek se nešto omakne gdje se to onaj malo više primijeti tako. Ali eto, za one koji baš žele da vježbaju, ich bin in Madrid geboren, ich bin in Madrid geboren. Dalje kaže, und habe nach der Schule eine Ausbildung als Krankenpflegerin angefangen. Znači, ja sam u Madridu rođena und habe nach der Schule, i ja sam posle škole eine Ausbildung, jedan, znači zanat ili taj tu školu za medicinsku sestru, Ausbildung als Krankenpflegerin angefangen. Počela. Habe angefangen od glagola anfangen, početi. To bi bio infinitiv. E. Und abgeschlossen. I to je rekla. Angefangen. Und abgeschlossen.
abgeschlossen i završila. Glagol anfangen bi bio ovaj ovdje, početi, a ovaj drugi bi bio abschließen sa betom. Beta, znači sz, napisano, samo sekund, da stavimo u zagradu. Znači, infinitiv abschließen, pišemo sa betom, sz, a kad je prošlo vrijeme, abgeschlossen, brzi izgovor, dva konsonanta, dva suglasnika SS, i zbog toga abgeschlossen, brzo. A ovdje abschließen, znači i je dugo, pa imamo SZ, umjesto SS. Dobro, anfangen, to smo rekli, ništa završeno. Idemo na sljedeću rečenicu. 2013 habe ich einen deutschen Mann kennengelernt. Kaže 2013 habe ich einen deutschen Mann kennengelernt. 2013 sam ja jednog njemačkog čovjeka upoznao. Jednog Njemca. Znači einen deutschen Mann kennengelernt. I glagol bi bio kennenlernen, upoznati, u infinitivu, znači ovo znači upoznati, kennenlernen, a kennengelernt, imamo jedno g između i t na kraju, prošlo vrijeme, upoznala, znači prošlo vrijeme. Und bin mit ihm nach Deutschland gegangen. Und bin mit ihm nach Deutschland gegangen. Znači prvi dio kennengelernt je od kennenlernen, a ovaj bin gegangen je od glagola gehen. Znači da je otišla za Njemačku sa njim. Glagol gehen je ići, a ona je, kaže, bin gegangen, sam otišla, prošlo vrijeme. E sad, jetzt lebe ich in Hamburg und möchte in meinem Beruf arbeiten. Jetzt lebe arbeiten. Jetzt lebe ich in Hamburg und möchte in meinem Beruf arbeiten. Sada živim ja u Hamburgu i želim u mom zanimanju raditi. Znači u tom svom nekom, to što je završila. In meinem Beruf arbeiten. Tačka. Ovdje je arbeiten u infinitivu, nije u prošlom vremenu, zbog glagola möchte, zbog modalnog glagola. I tu nemamo ovu formu. Gehen, gegangen, lernen, kennengelernt i tako prošlo. Nego ovdje imamo jednostavno infinitiv, arbeiten. Prošlo vrijeme bi bilo gearbeitet od tog glagola. Ich habe an der Volkshochschule Deutschkurse besucht. Dobro. Ich habe an der Volkshochschule. Schule. Šta je radila na Volkshochschule? Deutschkurse besucht. Deutschkurse besucht. Punkt. Glagol bi bio besuchen. Posjećivati. Posjetiti, posjećivati. Znači da je ona ich habe, ja sam na Volkshochschule, njemačke kurseve, posjećivala, odnosno pohađala. Pohađati, znači ići na kurseve, to je besuchen. Glagol besuchen se također upotrebljava kada govorimo da smo posjetili nekoga od familije, baku, dedu, majku, sestru. Ich habe meine Oma besucht, ich habe meine Schwester besucht. I tako dalje. A možemo i kao pohađati neki kurs, Unterricht, i tako dalje. Dalje. Kaže,
To je bio Bezuhen, Bezuht. Letzten Monat habe ich Besuch von meinen Eltern bekommen. Letzten Monat habe ich Besuch von meinen Eltern bekommen. Znači, iz prošlog mjeseca sam ja posjetu, evo ga Besuch, posjet kao imenica od glagola Besuchen, von meinen Eltern, od mojih roditelja dobila, bekommen. Bekommen je prošlo vrijeme, a vidimo po ovom habe bekommen. Sam dobila. Njegov infinitiv bi također bio bekommen. Znači, isti je kao i prošlo vrijeme. Ovo je infinitiv, ovo je prošlo vrijeme. Ovo znači dobiti, a ovo habe bekommen dobila posjet. Dobro, dobro. Evo malo obratite pažnju na ovo Volks, Hoch, Schule. To su reči iz neka tri dijela. Volks, Hoch, Schule. Volk je narod, Hoch je visoka i Schule škola. Narodno visoka škola. Imamo jedan S, Fugen S, da bi spojio Volk i ovo ostalo, Volks, Hoch, Schule. Čisto da znate kad pišete, lakše vam je kad malo razdvojite, hoch, pišete H-O-C-H, Schule, S-C-H-L-U-L-E, bez L. Schule. Nije Schule, nego Schule. Volks auf Schule, Deutsch, Kurse, Besuch, Besuchen, letzten Monat habe ich Besuch von meinen Eltern bekommen. Dobro. I šta imamo dalje? Ajde da vidimo koliko imamo sati, koliko imamo minuta. Aha, dobro, još nekih 8 minuta. Sljedeća rečenica. Wir haben alle zusammen Deutsch gesprochen. Wir haben alle zusammen Deutsch gesprochen. Wir haben alle zusammen Deutsch gesprochen. Glagol bi bio sprechen, znači pričati, sprechen, a oni su stavili gesprochen u prošlu. Ja, mi smo svi zajedno njemački pričali. Meine Freund kann nämlich nur ganz wenig Spanisch. Mein Freund kann nämlich nur, ne mua, nego nur, nur ganz wenig Spanisch, tačka. Što bi značilo, moj dečko zna, odnosno, ovdje kao može, glagol können, ali kad je u pitanju neki jezik, kao Spanisch, Italijanisch, Französisch, Deutsch, onda se prevodi kao znati. Moj dječko zna naime. Ova reč nemlich naime. Nemlich naime. Pošto je name, name je ime i nemlich naime. Piše se sa a umlaut i bez h. Nemlich sa m. Vidite. Ovo bi bilo pogrešno napisati. Nemlich sa h. Ima, postoji jedna izreka u njemačkom jeziku koja se uči ovdje u školi, kaže wer nämlich mit h schreibt ist dämlich. Sad ću to da zapišem. Wer nämlich mit h schreibt ist dämlich. Dämlich. To znači, ko riječ nemlih sa h piše, on je lud, demlih, puku. Ko naime sa h piše, je puku. Znači, je lud, je glup i tako dalje. Lud i tako neke stvari, demlih.
Wer nämlich mit H schreibt, ist nämlich. Eto, čisto onako neka zanimljivost sa strane. Ko naime sa H piše je pukulo. Znači, rečenica, mein Freund kann nämlich, moj dečko zna naime nua, samo malo, ganz wenig, samo sasvim malo, španski. E. Sljedeća, das war lustig. Meine Eltern haben viele deutsche Wörter vergessen. Meine Eltern haben viele deutsche je ovdje kao pridje, pa zato piše se, zato se piše malim slovom. Deutsche, viele deutsche Wörter vergessen. Vergessen. Moji roditelji su mnogi njemačke riječi zaboravili. Vergessen, prošlo vrijeme, infinitiv vergessen. Isto, znači, rekli smo već da taj glagol zvuči isto i u infinitivu i u prošlom vremenu. To bi bilo to što se tiče ove 20. lekcije. Hvala svima koji su ostali do kraja. Eto, iskoristio bih priliku da još jednom pomenem B1 kurs koji uskoro počinje kad se A2 završi za par lekcija. Ko želi da uči sa mnom i kome je potreban baš B1 nivo, prijavite se kod mene. Pare možete poslati na PayPal ili na karticu. Izvršite uplatu i ja onda šaljem lekcije sve do kraja dok snimam. Znači, kako izađe lekcija nova, pošaljem vam, vi učite u bilo koje doba. Vi možete uveče, ujutru, podne. Znači, bit će vam link dostupan i ako ste onako negdje na poslu u smjenama, možete sebi uvijek pogledati kad ste kući, kad odmarate. I tako, eto. Opet idemo, znači B1 knjiga, otvaramo prva lekcija i sve moguće riječi, gramatiku i glagole i sve što postoji prevodimo. I ovako ubacujem, kao što i u ovoj lekciji, ovako neke zanimljivosti. Poput ove rečenice, tako neke stvari koje sam ja sakupio tokom života u Njemačkoj. Eto, to bi bilo to. Sve informacije imate na grupi Nauči njemački brže na Facebooku i na stranici na Facebooku. Zapratite također Instagram, Nauči njemački brže, Instagram stranicu i tamo će biti story i obavještenja. Tako da to bi bilo to. Uskoro odmah se izbacuje sutra 21. lekcija, 22. i tako nadalje. Malo dajemo sad gas do kraja oktobra. I tako, mislim da bi za 2 sedmice trebao B1 da krene. Eto, veliki pozdrav od mene za sve vas i hvala na podršci. Pozdrav.